E sad, energenti kao što je gas u zapadnu Srbiju stigli su samo u gradske sredine. Sela i mnoga prigradska naselja i dalje se greju na drva, tako da je potreba za drvima velika. Tamo je naš Gvozden Nikolić i on ovog jutra razgovara sa drvosečama. Gvozdene, evo, dobro jutro, kaže nam kakva je potražnja i evo, da, takva je situacija. Maj mesec, a mi pričamo o ogrevu. Marija, nikad izgleda nije počela grejna sezona ranije i priprema drveta, niti veće izgleda potražnje u ovom delu zapadne Srbije, a boga mi tako mi to izgleda i šire. Ja ovog jutra razgovaram sa dvojicom drvoseča, sa moje desne strane je Zoran Drvoseča, nisam upamtio prezime, ali stari drvoseč. Jakovljević, Dučić. Jakovljević i Milivoj, je li tako? Milivoj Jovanović. Ja ću njih da pitam kakva je potražnja i šta se događa u šumama tamo prilikom seče. Naravno da je to jedan od teških poslova. Ima li, Zorane, potražnje? Kako ide? Pa potražnja je velika. Ima drva, ima, može da se pronađe šuma. Uzmeš od vlasnika jedan deo koji šumar dozvoli da se doznači, sečemo nešto građe i ostatak preradimo u tehničko drvo za ogrev i to je to. I naravno sve to, je li vršite isporuku na kućnu adresu, ja kažem? Pa vršimo nekim količinama, koliko ko ima, na primjer, potrebu, naruči desetak, 15 metara, 5 metara, ubacim u kombi, odvezem ili u traktor. A šumari, kako oni gledaju na sve to? Pa šumari dođu kod nas lepo, doznače drvo, vide koje je već prestarelo, koje je počelo da se suši i onda nam dozvole da sečemo. E, Marija, evo sad jedno, kažu, iskusnog drvoseče. Kaži mi, Milivoje, kakav je to posao? Može li u šumi da radi bilo ko? Pa posao drvoseče je veoma zahtevan posao i veoma težak. Tu moraš biti sposoban, u stvari staložen. Ne sme brzopleto da se radi u šumi. Mnogo nezgoda i nesreća. U šumi te uvek vreba neka nesreća da se dogodi ako si brzopleti, ako ne vodiš računa. Posao je težak, zahtevan, moraš da imaš ljude, ekipu sa kime radiš. I koliko danas možete da odsečete metara drva? Pa ako ima nas jedno trojica, četvorica, tu do jedno desetinu, 15 metara drva. Uglavnom su to seče u tim nepristupačnim potocima, andracima i tako dalje. Ali malo pre sam vas, Marija, čuo, razgovarali ste sa direktorom Braunovićem o peletu. I ja sam pitao ljude šta se događa sa onom masom, granjem i tako dalje. I zanimljivo je, ovi proizvođači peleta upravo od ovih ljudi kupuju to granje i koriste za pelet. Jesam u pravu? U pravu ste 100%. Dolaze ljudi, uzimaju to granje, višak. Nekima dajemo i besplatno samo da uspreme šumu, da odvezu, uzimaju i piljevinu. Kako besplatno? Kako piljevinu? Pa oni podigli cene peleta. Do sad je bilo tako. Međutim, sad kako cene druge rastu, morat ćemo i mi da korigujemo. Ali jesu podigli oni vama cene? Slabo, ponešto. Zavisi kako ko. Znači, uzimaju sve ono, pa kakvo je to drvo? Je li to vredno? Pa tu i tamo vredno, koje je vredno oni zaberu, uzmu za njih koje im odgovara. Međutim, sad, pošto je velika potražnja za tim peletom, uzima se sve redom. Grabe sve živo, strpaju tamo u džakove, podigli cene. Tako je. Hvala vama na razgovoru. Izgleda da je Braunović bio u potpuno u pravu kada je rekao da taj pelet mora da se ograniči malo. Dakle, proizvođači peleta kupe odličnu mašinu, onda melju to granje i šuma. Ništa oni tu nisu uložili više u šume nego i prethodnih godina. I tu treba zaista porazgovarati. Ja kažem neko možda i moje mišljenje. Inače, Marija, za kraj da kažem da se nalazim u Dučićima i na jednom zanimljivom mjestu, ovdje su konjari, ljudi su već počeli ovdje da se mole Bogu, danas je mladi Nikola, a ovdje se na ovaj način, kažu, brane od grada. Dakle, počinje sezona litija, ali o tome možemo malo i drugi put. Da, zanimljivo u svakom slučaju. Hvala ti, Gvozdene, veliko. E sad,